U okviru Dečje nedelje, koja se od 4. do 10. oktobra obeležava širom Srbije, u prostorijama stare Vranjevačke opštine, Udruženje građana Samopouzdanje iz Novog Bečeja realizuje trodnevni projekat koji obuhvata učenike osnovnih škola Miloje Čiplić i Josif Marinković. Projekat nosi naziv Most prijateljstva i namenjen je deci sa smetnjama u razvoju, objasnjuje predsjednik udruženja Dragan Čiča. To su deca koja se u principu ne znaju, ali nama jeste cilj da radimo na tome da se deca socijalizuju, da se upoznaju, da pošto pogotovo sada u ovo vreme COVID-a i u ovo vreme ove pandemije, na neki način ta deca su malo uskraćena naspram, da kažem, zdrave dece. Jer zdrava deca i kad je pandemija i COVID, oni se ne idu u školu pa imaju online snimljene nastave i to za decu sa smetnjama u razvoju nema. Onda većina dece takvog tipa ne koristi Facebook, internet i ono sve što ostale dece koriste, pa su samim tim i uskraćena za neka nova poznanstva, za socijalizaciju, za ponašanje. Oni su sada u tom momentu kako psihičkog, tako i fizičkog razvoja i jako je bitna stvar da ih mi pomognemo u tome da se oni što više socijalizuju. Projekat obuhvata i korisnike usluge ličnog pratioca deteta sa posebnim potrebama kao osnovne delatnosti ovog udruženja, a sprovode ga pedagog Stefan Kiš-Marton i defektolog Ivan Avramov, koji su ujedno i članovi udruženja. Mi smo osmislili da tokom ova tri dana radimo sa decom ono što je njima najvažnije, a što im najviše u neku ruku nedostaje, a to je komunikacija, osvrtne emocije i generalno lepo ponašanje. Podsjetnik o tome nikada dosta i zato smo se opet bazirali na to, ali da kroz neke aktivnosti na neki drugačiji način ih podsjetimo, jel te, na lepo ponašanje i na ono što nije lepo. Osvrćemo se na njihova iskustva, tako smo i juče osvrtali smo se na to kako se oni osjećaju tokom nekih razgovora, kako misle da se neko drugi osjeća kada neko viče na njih ili kada oni viču na nekog, kako se oni tada osjećaju i kako se osjeća ta druga osoba. Juče smo i filmić neki pogledali na tu temu i gledali smo kako se dečak ponaša koji viče na drugog dečaka, a kako se ponaša i smanjuje onaj dečak na koga se viče. Kako dodaje, akcenat je na kvalitetu, a ne na kvantitetu, pa su i radionice osmišljene tako da budu i zabavnog i edukativnog karaktera. Pa evo, danas smo ponavljali ono od juče i oni su super. Tako da sam zadovoljna. Mislim, sva tri dana ćemo ponavljati. Pravimo i panoe koje će moći da ponesu, imaće u svojim učionicama, imaće podsjetnik. Tako da se nadam da će im ostati bar nešto u sećanju. Pa dobro, se provodim, sad pravimo semafor i onda ne znam šta ćemo još da radimo. Malo smo se igrali i onda smo malo džuskali. I onda smo igrali na stolicom ko će pre da sedne. Pa naučio sam puno baš. Matematika, srpski, onda engleski. Ja bih voleo da ponovo dođete ovako da se družite. Da, jako puno. Ja puno, ne moramo baš puno da učimo, samo puno da dođemo tu. Projekat Most prijateljstva podržan je od strane opštine Novi Bečej.